Čampu, čampu, rojčemon, a čambon, čam. I pozdrav svima, ovdje Ćira, dobrodošli u novi klip. U ovom klipu imamo nešto novo da radimo za danas, a to je da pevamo kineske pesme. Dakle, u ovom klipu sam spremio 4 kineskih pesama i sada ću ja njih da otpevavam, prepevavam, kako da kažem. Nadam se da će da vam se svidi, radim ovo čisto iz zabave, jeste da je moj kanal gaming kanal, ali nadam se eto da ću malo da vas zabavim i ovim. Ništa, hajdemo da krenemo na prvu pesmu. Čampu, čampu, rojčemon, ha čambon čam, ha čambon čam, ha la peja, miša, ha čambon čam, ha mu čambon čam. Čemrića bol čane čakano. Nova pesma ne valja prva. Ništa ljudi, idemo na drugu pesmu. Ona prva, iskreno nisam ništa razumeo. Ništa, znači ništa, ništa. Ajmo da idemo na drugu pesmu da vidimo šta ćemo u njoj naći. Čemrići dio je večerno. Habrući riboči vol. Habu čaborna. Kribini čibiri hova, dići panđa fali haru, hama hama hama. Kama čavam di, have foodi, hamaru je, to sam rekao. Ništa prijatelji, evo smo na treću pesmu, nadam se da će ova da bude malo lakša, da vidimo šta ćemo ovdje da uradimo. Nis vasaj. Vošakan šarab hajdi, havrn vaševa. A či da vori, a či da više vodoče, hamno či vaševa. Vošakan mruje, žajti vaševa. Jebi ga. Dlicvaj se je iz vošakšan drabrajdi. Kavršom od šedni vata izbršati. Ništa prijatelji, evo nas na četvrtoj pesmi. Znači, sada ćemo da prepevamo ovu četvrtu pesmu. Zove se Hebetine, ne znam ni ja. Ajmo da počnemo. Žem vrši. Kako fu. Niša. Fu, food, food. Ni faća fan diši hu. A saj fučanču čem fan tifo. Mnogo lepo peva majke mi. Like čem fan rov čebran fuća fšan lušta von. Vjera je opća kuće pori. Džugu vješa me se u če ušu. Samo ovo u znam da otpevam. Ja prešu mu šavricom vuća voša drivu mu. Neću više ovo da pevam, ne želim više da pevam ovo, ne. Ništa ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Ako želite još ovakvih klipova da pevam, na primjer neke arabijske, ne znam ja, turske, ne znam ja, japanske pesme, vi mi pišite dolu komentare, obavezno, i obavezno ostavite like na ovom klipu. Neće biti toliko dugačak klip, ali nadam se da će da vam se svidi. Iskreno ne znam kako sam pevao, jer ne čujem sebe kako pričam. Ovo mi zuju u glavi i tako dalje, nije lako ovo da se peva, probajte i vi sami kod kuće. Ne zaboravite like na ovom klipu, obavezno znači za podršku. Ništa ljudi, to je bilo to, a mi se vidimo u sljedećem klipu. I poz.